Želim da se zahvalim lokalnoj samoupravi, čitavom timu, ovde naravno i direktoru pozorišta, što su imali kvalitetne projekte koje su kandidovali i Užice kao jedan od gradova koji, nažalost, još uvek ima prekomerno zagađenje tokom godine. Trudimo se da zajedničkim snagama popravimo kvalitet vazduha. Dakle, ovde kada počne ova gasna kotlarnica sa radom, potpuno će biti eliminisano aerozagađenje. To je izuzetno važno pošto se nalazimo u centru grada, dakle, okolo su stambene zgrade, naravno i veliki broj posetilaca koji dolazi u pozorište, bit će svakako bolji kvalitet vazduha.